Dobroveče, dragi moji tangerosi i budući tangerosi. Večera smo u Novom Sadu. Došli smo na rođendansku milongu Plesne škole Allegro i ovom prilikom razgovaramo sa jednom od mojih omiljenih DJ-ica koja je izrasla u jednu predivnu tangeru. Mi se nje sećamo kada je počela da pleše tango. To je bilo Pre 11 godina, da. Pre 11 godina i tada je bila srednja škola. Jesam, imala sam 17 godina, da. Tako da evo, pratimo njen razvoj i u plesnom smislu i u smislu puštanja muzike na milongama. Vrlo je popularna, pušta muziku i kod nas i u inostranstvu. Naša draga DJ Điki, hvala ti što... Mislim, mi smo hteli ranije da te intervjušemo, nego nikako se nije namestila situacija. A da, uvek sam iza kompjutera, tamo u nekom ćošku i puštam muziku, da. Ili mi ne stignemo dovoljno rano na vreme da te uhvatimo kad treba, ili odemo ranije pa ne stignemo da sačekamo kraj milonge, ali evo sada imamo priliku da razgovaramo malo. Mene zanimaju ti tvoji tango počeci i sad je super rođendanska, jeste da si ti gošća, ti dolaziš iz škole Tango Natural i gošća si, pozvana si ovde da budeš, da uveličaš njihovu svečanost i sad bih ja da se mi malo podsjetimo tih tvojih početaka, kako si se odlučila da plešeš tango i ceo taj neki tvoj životni tango put, ako možeš da nam kažeš nešto o tome. Ja sam se dosta dugo bavila sportom, različitim nekim sportovima. Onda sam se bavila hip-hopom. Hip-hop sam igrala jedno 5-6 godina i upoznala sam Relju na školi aktivizma. I onda smo Relje i ja se družili godinu dve, on je mene stalno terao dođemo na tango, ja pa ne mogu tango, ne, sviđa mi se to i nešto. No, imala sam predrasude, kao što i svi ljudi imaju predrasude. I onda kad je pokrenut projekat besplatne škole za srednjoškolce, ja sam onda došla da podržim Relju u njegovom projektu i tad sam, to je to, došla sam na čas, kupilo me na prvom času i od tad nisam prestajala. Čak nisam pravila ni pauzu, nikada, ni u toku korone sa plesom. Znaš kako ljudi pregore malo pa par meseci uzmu za sebe, ja sam konstantno plesala. Ali svakako je ta ideja, to sam baš razgovarala sa Sonjom i Darkom, bila sjajna. Ipak ste vi plesali sa sebi, bliskima, što se tiče godina. I te kako. Zamisli da si došla na čas gde je ono sukob godišta 70 plus, a ti 17 plus, mislim, teško bi to... Mislim, lakše je kad počnemo sa, kad smo tako mladi, mislim da je lakše početi u svojoj grupi, ali opet ne treba ni dugo ostati u toj zoni komfora, jer tango jeste takav kakav je gde se sreću, gde sreće se dosta različitih ljudi, dosta različitih godina. Mislim, meni su sa 17 ljudi sa 30 bili odrasli, ja sam persirala svima, to je bilo matoro, znaš, a sad kad imam skoro 30, sad kao kad mi neko kaže vi, ja... Aj, nemoj, da, ajmo na ti. Pogotovo kad držiš časove srednjoškolcima i onda kažu izvinite da vas pitam, a ja ovako molim te, ne, mi smo mladi svi. Mislim da je to bilo jako dobro jer smo se mi prvo družili, napravili smo ekipu, mi smo izlazili posle časova, prije časova, odemo zajedno svi na milongi, ali posle par meseci već kad krenemo da plešemo, onda je bitno upoznavati se sa ostalim ljudima, bitno je plesati sa drugim ljudima, pa kad smo počeli da putujemo isto. Mislim, Beograd je Beograd, Beograd stvarno ima i mladu zajednicu i svi su oduševljeni ovom mladom zajednicom kad dođu. Mislim da je sad više mladima je prijatnije nego što je možda starijima prijatnije da plešu sa mladima, znaš. Mnogo se mladi lakše opusti. Tako da i meni je bilo lako. A kako si se odlučila da postaneš DJ? Nisam, sećam se pre 2017. Mislim da se neko razboleo ili tako nešto. I sećam se da je Sonja me pitala, ili Đurđina tad, već da su me pitali da li bi mogla da pušta muziku. Ja sam rekla, molim vas, nemojte, ja stvarno ne znam ovo da radim. Nema veze, napravi playlistu, ja napravim prvu playlistu, to prođe odlično, ja se dobro zabavim i onda kao da probam sledeći put, pa sledeći put, pa sledeći i to je to. Mislim, ja stvarno uživam, zato što DJing je, osim što volim muziku, mislim, ne samo tango muziku, ali generalno, mislim, u mojoj kući se sad samo sluša tango muzika, moj muško će poludi od toga, ali, mislim, znaš kako je, verovatno. Osim što volim muziku, ja volim da pravim lepu atmosferu, da ljudi, znali me, ne znali me, plesali u Beogradu, Novom Sadu, u inostranstvu ili bilo gde, dođu, pa čak i ako ne plešu svaku tandu, da imaju prilike da čuju nešto lepo, jer opet se kad se napravi lepa atmosfera, tebi nekako lepo i kad se vratiš kući nosiš nešto lepo sa sobom, tako da meni to, meni je uživanje. Ja ovo više radim zato što ja uživam u tome nego da bih bila
popularan DJ. Pa dobro, nešto. Upravo je taj tvoj stav i doveo do tvoje popularnosti, jer ljudi to prepoznaju, ne znaju oni tebe lično, ali oni kroz svoju muziku tebe upoznaju i samim tim nešto im se sviđa, nešto im se ne sviđa kod nekog DJ-a. Očigledno je da su tvoji izbori muzike kod većine plesača ili kod svih, sad ne mogu da tvrdim da si svima omiljena ili da si svima super, to je zaista individualna stvar, ali generalno je mišljenje i svi te rado pozivaju da su tvoje playliste, odnosno izbor tvoje tango muzike, vrlo prihvatljivi i za uvo i za nožicu i za tango nožicu i da svi rado plešu uz tvoje tande. Meni je bitno da ja uglavnom puštam muziku s kojoj bih ja volela da plešem. Puštam ja i neku muziku koju ja lično ne volim kao plesačica, ali opet i to je vreme da ti sa strane porazgovaraš s nekim, da se upoznaš, mislim i ovaj moment socijalizacije je bitan i niko ne očekuje da dođe na milongu i da pleše svaku tandu, ali opet puštam nešto što može da prija i svakom nivou i pogotovo liderima, imamo lidere početnike i ostalo i onda ja to nekako gledam pošto volim i da vodim. Kad slušam muziku, da li ja kao lider početnik mogu da vodim nekoga uz ovu pesmu, da mi ne bude teška, a da mi opet bude prijatno. Tako da to je neki... Ali mislim, i znam dosta muzike. Mi na milongama plešemo možda 10% tango muzike, jer to je uglavnom ili teško nabaviti ili je lošeg kvaliteta, ali recimo ove neke popularne, tih ima mnogo, tako da sigurno ima dovoljno muzike, se pleše barem 48 sati. A šta ti je omiljeno? Meni Darijancu. Mislim, sad polako naginjem i ka nežnijim orkestrima, sad polako me Disarli onako vuče, evo prva tanda na milongi Disarli, ali opet ja imam neki taj, što bi Darko rekao, za mene stakato i onda mi je to mi je bliže srcu, znaš, malo ritmično, malo jače, ali opet shvatam da nije ni to, mora se naći balans. I na milongi kad puštam muziku volim da ima lep flow, volim da ima i vrhunac, volim i da polako nežno pada. Tako je i kontraste. I te kako. Mislim i sa starijim i sa novim orkestrima, ne samo kontrast u tempu, nego i volim da bude svega, ali najviše sam ponosna na svoje Cortine. To mi je nekako polako sa tango večeri pređemo malo u klub, pa se opet vratimo na tango, pa opet malo u klub. Da, Cortine su takođe vrlo bitne za one koji ne znaju, a uskoro će početi da se bave tangom. Cortine su oni prelazi muzički između četiri pesme, odnosno tri pesme u tandi, koje su obično neki MTV hitovi, bilo šta može da se pusti, klasična muzika, mada to se ne pušta, uglavnom osim kad Miša Plavšić nekad mu dođe pa pusti neki bečki valcer, ali generalno MTV hitovi, novi, stari, svašta to može da se čuje, još ako DJ produži to malo, samo odjednom vidiš kako plešu, to je džuskaju, da. Hvala puno na razgovoru, pričat ćemo opet nekom drugom prilikom. Opet kad ne budem bila DJ pa možemo duže da pričamo. Da, mene zanimaju i neke sad tu stvari zanimljive, ali neću te ostavit ću to za sledeći intervju iz tvog privatnog života, ta ljubav na tangu i tako. To ćemo ostaviti kao clickbait za sledeći. Može. Vidimo se Tangerosi, mi odosmo da plešemo, a vi koji niste ovde dođite sledeći put u Novi Sad. Na milongu naše škole Allegro. Ćao!